navesama se još malo, kažu da šuškamo štampom, tome smo se pomalo nasmejali, Feđa Stojanović glumac i Irena Jovanović gošća i domaćica, jeste, zajedno. Feđa, negde sam pročitala da naslov kaže da ste srećan čovek, je li to tačno ili novine pomalo nekad izmisle? Pa to sam ja davno nekad rekao, ne mogu baš da se pohvalim da sam stalno srećan, ali tako mogu da se svrstam u tu kategoriju. Ta sreća je kategorija o kojoj se mnogo pitamo, ali mislim kad nije sama sebi cilj, možda čovjek nekako i primeti usput da je srećan, vi ste primetili u nekom trenutku. Jovana, mnogi gledaju televiziju Studio B na televiziji, a neko nas gleda preko prozora. Feđa je jedan od onih. Vrlo često gledam i čak, pošto imam onaj prozor na krovu, neki put moram da zatvorim, možda mi virite u stani. Dakle, komšiju smo zvali u prelistavanje. To je dosta zanimljivo živeti u ovom kraju, ovde se stalno nešto događa i praktično pratite sve te gradske manifestacije, ali kada sad ovako vratimo negde nazad film, svega onoga što ste radili, kada ste počeli, malo prekažem Feđi, rekao, vi ste, imate oko 60 godina karijere. Rekao, ne, nemojte, a čekajte, Irena, možda ste ipak u pravu. Dakle, vi ste tamo negde 64. od prilike počeli s tim nekim prvim dečijim ulogama i još radili ste u nekim praktično eksperimentalnim stvarima na televiziji, u tim dramama koje su išle uživo. Nikoletina, tako bilo. Nikoletina, Burče, što je režirao Branko Bauer. Inače, ja sam stvarno od malena počeo da igram i na televiziji, u radiju sam isto vrlo često gostovao i tad sam učestvovao u onim programima koji su zvali eksperimentalni program, eksperimentalna televizija. Drame uživo. Da, bilo je drama, zaista, bila je jedna drama koju je režirao pokojni Ravasi, gde smo igrali Stole Aranđelović, Mihajlo Viktorović i ja kao dečak, koja je učestvovala na Šterinom pozivu, ali išlo uživo. Znači, mi smo to spremali dva meseca kao za pozorišnu predstavu i išlo u živo i sad ono, kako prođe, prošlo je, mislim, ali sve išlo normalno, mislim, kad je krenuo taj magnetoskop, to je za nas bilo potpuno iznenađenje. Da, to su neke vremena koje mi sada u ovom trenutku, u ovoj tehnološkoj svesti i fazi učestvovanja praktično u svemu tome ne možemo ni da zamislimo, ali vi, čini mi se, na jedan svoj poseban način kroz tu sreću koju potcrtaste u tom jednom intervju, stvarno umete da nosite ono što vam je dato kroz tu javnost i lepu poruku šaljete i o svom poslu i o svemu. I danas sam, evo, vidjeti ovde u novinama jedan veliki intervju Jasne Đuričić o nagradi Žanka Stokić koja se i dodeljuje u to vreme, jel, kad je glumac je već imao priliku da da nešto, dakle u nekim godinama kada se već vidi šta je učinio, zapravo tek o nagradama dobijaju šansu da govore za novine i da im se da strana ili dve, a čini mi se da toliko toga zapravo možete da nam ispričate o nama samima kroz svoj posao. Pa, znači šta, očigledno je ovoj nekoj javnosti mnogo zanimljivije šta će da kaže neki političar ili neki tajkun ili ne znam šta, nego šta će da kaže ili šta leta, naravno. Možda im se čini važno. Pa čini im se važno, mada oni prolaze, a mi ipak ostajamo. Sa Jasnom sam ja radio odavno, pre 20 godina smo radili Kralja Lira. Jasna još tad nije bila tako poznata glumica, ali izrasla je zaista u jednu rasnu glumicu i svaka čast je dobila nagradu. Ona je jedna divna božanstvena glumica i divna osoba. Divna osoba. Zaista, mi smo i dobri prijatelji. Pomalo ironično, ali ide u prilog ovome što govorimo. Delje je bio direktor vaše osnovne škole naš gost i rekao je da se ponosom seća Feđe koji je bio džak, Starlete nije pominjao, dakle ima još onih koji imaju odnos prema vrednostima i prema onome čime se treba ponositi. Pa dobro, sad ste me posjetili, to je veoma čudnovata stvar. Ja sam bio na proslavi i moje gimnazije prve muške i na proslavi osnovne škole u Karadži, to su jedna 100 godina, 150 godina, i ja sam čak i upisan u te knjige tih škola kao znamenit učenik, a ja sam bio jedan osrednji džak, uopšte ne bi baš možda da se pohvalim da sam bio neki veličanstveni džak. Dosta često sam se švercovao zato sam bio učiteljica sin, pošto je moja majka bila učiteljica tu, ali lepo je, život napravi neki čudni splet okolnosti. Ja kao jedan osrednji džak sam ušao u istoriju tih škola, a neke koji su bili vukovci veliki, oni su ostali zaboravili. Ali dobro, vi kažete osrednjost, ali čini mi se da su to ta snalažljivost jeste koja se negde pojavi u tim godinama, a onda kasnije rezultira možda novom ambicijom koja se ne pojavljuje uvek u osnovnoj školi. Pa dobro, to je tačno. Ja sam, mislim, prepoznao sam ja svoj glumački talent još kao dečak, između ostalog, i igrao sam i zaista i kao dečak, tako da verovatno tu me negde
život spasao. Imate duhovite... I nas sa vama, izvinjavam. Ja se najviše izvinjavam. Ima i toga da su najčešće klinci transferišu ugled profesora ka sebi, a da u vašem slučaju bilo je obrnuto, to mi je bila dirljiva, pamtim u emisiji Moj Beograd na Ivane Nikolić, da su profesori sebe nazivali vašim kolegama. Da, da, jeste, jeste, to je bilo to. Da, ja sam imao jednog profesora matematike koji meni nikad nije, nikad me nije u životu izveo na tablu. Nikad u životu i davao mi je uvek ocenu koja mi je potrebna. I tek na maturskoj večeri sam ja pitao dobro profesor, kažete mi, kako to? Ovi moji džaci oko mene bili ljubomori, kako uvek dobiješ ocenu koja ti treba, a ne odgovaraš. I ja onda na maturskoj večeri, profesor, kažete mi meni, on kaže, Feđa, a on čovjek predaje matematiku, ti znaš da ja sviram violin? A on je stvarno svirao violin. Ja kažem, znam. A mi umetnici moramo da se štitimo. Tako je to bilo. Ja sam mislila ste uvijek imali taj autoritativan glas, pa nekako se nije... Ne, ma kakvi. Bio sam najslabiji u razredu, najmršaviji. Ja sam dva puta oslobođen od vojske zbog neuhranjenosti, to mi niko ne veruje. Pa kad ste naučili tako lepo da govorite posle vojske? Pa ne znam, nemam pojma. Dobro, i to se uči, raskrili se glumac, u stvari raskrili se čovek kada mu se pruži šansa. Evo, nađih i jedan intervju, odnosno tekst o Barbari Streisand, kaže, holivudsko ružno patiš. I priča ona o tome kako je, dok je bila mala, trpela uvrede, poniženja zbog jevrijskog porekla i velikog kljuna, pod navodnicima. Vrlo interesantno biće ta Barbara Streisand i sve ono što je kasnije postigla. Šta tera čoveka dok ga tako kao malog, jel, pritiskaju, guraju i ne daju mu da se izvuče, da dosegne ta, bukvalno, labudovsku širinu? Pa, ona je jedna velika umetnica, ona je velika glumica, velika pevačica, između ostalog i dobar je i reditelj bila. I ona treba da bude jedna ideja vodilja ovim nesrećnicama koje sad od svojih lica prave čudesa, naprave se ružnijim nego što jeste. Ona je pristala na sebe i ona u suštini u toj svoj uslovno rečeno, ajde po znacima navoda, ružnoći lepa žena. E, tako bi trebalo i druge žene. Jako je tu, mi kad muškarci to gledamo, te žene koje se muče, hoće da zaustave godine, da zaustave starenje, to je tužno. Ona je pristala na sebe, pa ove mlade devojke, evo, čitajte malo bar više. Bukvalno kao da uđe u konflikt sa lepotom, ta ideja tela da se čovjek pretvori u nešto drugo, ali njena rečenica, da kažem, ni malo romantično ne zvuči. Uvek sam znala da moram da budem poznata i bogata, najbolja. Lepa nisam, niti ću ikada to biti. Ali ona je u tom svom uspehu po meni postala i lepa. Pristali smo na taj njen nos, pristali smo na sve i ona je zaista svaka je čast. Da, i praktično kroz njene filmove smo vidjeli divne ljubavi kojima je lepota u sadržaju, a ne u formi. I to je... Koliko ima onih glumica, recimo, moja omiljena glumica Meg Ryan koja je sebe uništila, ja ne znam da li vi ste videli, ona sa tim njenim transformacijama koja je napravila te operacije, to više uopšte nije ta glumica. Prestala je da ima minuta. To je greota. Ma jedno tvrdo lice bez izražaja. Znači, to je bilo u šarmu. Ljuba Tadić, vaš kolega, govori je vrlo duhovito o tome da se seća nekih svojih koleginica dok su bile stare. Aludirajući na sve što su prošli. Da, dok su bile stare. Možemo da akcentujemo. E sad, kad se sećamo dok je nečega što je staro ili je uvek novo po ideji, hajde da iskoristimo i ovu priliku da kažemo, izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo, i onda Jovana i ja kada ponekad koristimo tu sintagmu redakciju, imam utisak da nas ovi mlađi baš i ne razumeju, da ne znaju tačno o čemu govorimo, ali se neki dobro sećaju te televizijske drame, odnosno televizijskog filma, koje su to godine sad, već 80? To je tako 40 godina, 76. godina bila premijera tog čuvenog televizijskog filma, u kome su igrali Slobodan Đurić i Milena Davić, to je režirala Soja Jovanović, to je jedan predivan TV film, koji 40 godina naslednik prava, to je napisao Milan Rale Nikolić i nažalost on je rano umro, i onda je ta autorska prava preuzeo njegov sin, koji on 40 godina ljubomorno čuvao taj tekst, da ga ne otmu, da ga ne igraju razni ljudi koji su se nudili. I onda smo se mi pojavili
Erol Kadić, to je njegova ideja, on kao reditelj. Kao reditelj. I pojavili smo se, njegova ideja bila da igramo Neda Arnerić i ja. Ja sam bio zapanjen da on to nudi meni da igram, jer ja znam da to je za mlade ljude. Znači, međutim, postoji koncept koji je on video. Tu je suština tog celog koncepta, što zapravo ljudi u zrelim godinama, Neda Arnerić i ja, znači već u ozbiljnim godinama, igraju jednu priču o dva potpuno različita sveta koji se negde spoje. Inače, jako je duhovito, jako je lepo, jako je smešno i moram da kažem da se to igra u jednoj potpuno novoj sceni, Carte Blanche, to je bivše, ko zna, bivše dečije pozorište Pinokije, koje je sada pretvoreno možda u jedno od najlepših pozorišta u ovom gradu. Jel ovo će biti praktično prva premijera, prava velika? I to će da, to je prva prava velika premijera. Igraju se neke predstave koje su već igrane na nekim drugim mestima, pa su sad premeštene tu, ali ovo je baš prva prava premijera 26. ovog aprila. Ne, da, Arnerić, Peđa Stojanović. Kako je da, to, mislim, imamo toliko interesovanja već za tu predstavu da smo mi već dobili na neviđeno ponude i preko okeana, i u Evropi, i ovde u zemlji, da, eto, ja pravo da vam kažem, užasno verujem u to, užasno verujem u taj prostor, taj Carte Blanche, ja zaista pozivam ljude, to je i ovako multifunkcionalan prostor, tu se dešavaju i neke muzičke večeri, pozorišne predstave, to je između ostalo koristila jedna naša žena iz naše krajeve koja živi u Francuskoj i potpuno je unela taj neki francuski šmek u taj prostor. Kad izađete sa predstave možete da sednete lepo u neki fini kafić koji je tu. Što uvek svi vole, jer dobro pozorište traži neku priču, neki razgovor. I vrlo je blizu, to je znači Karađorđev trg, kad iz Beograda idete od Karađorđevog trga, peta kuća s leve strane, tu je taj hotel koji se zove Teatar i u okviru tog hotela s leve strane se nalazi pozorište Carte Blanche. A sam izreklamirao pozorište savršeno. Svaka čast, doći će od 26. doći će i Beograđani, verujem. Vi verujete, što se kaže, u dobre podele. Eto, neko skoro od vaših kolega, kad smo rekli dobra je glumačka podela za predstavu, kažu, pa šta bi to tačno značilo podela? Mora da bude dobar tekst, dobar reditelj, ali nekako mi se čini da je i to uslovno rečeno, ta podela. Pa, znate kako, tu postoje, mislim, u mojim godinama, kad uđete u neki projekat, pre svega hoćete da imate kvalitetnog partnera. Tako je. A osim toga morate da imate i kvalitetnog čoveka. Isto i sa nama. Isto. Recimo, Neda Arnerić je jedna divna osoba koja je ovenčana sa ne znam koliko filmskih nagrada i zaista se ja radujem s njom. I evo, apropo Barbra Streisand, o kojoj smo pričali, Neda takođe je jedno lice koje ne zastarela. Ali ona je lepota i najdana. Svaka je čast. Svaka je čast. Lepa od kad je sveta i večna. Lepa i ona, ja ne znam. Ona će ostati večno lepa i tako ima i tu neku gospodstvenost, šarm, neki fini, tihi šarm. Ja zaista volim Nedu kao partnera. Da, ja ovde nađem još jedan tekst na koji biste vi možda mogli da date neki komentar, pa pošto, kaže, susret starih i mladih učesnika radnih akcija u Beogradu, ora nije fora. I sad, kako ima ona reklama moderna, može na ovo da se primeni, dvoje su se tako upoznali, koliko ih se tako venčalo, jel? Ja, nažalost, nisam nikad bio na radnim akcijama, pošto sam rekao da sam bio neuhranjen potpuno, i morali su da mi daju riblje zetine, ali znam, svi ti imamo neki moji drugari i ovi stariji od mene koji su bili, da je to nešto bilo što im je ostalo u divnoj uspomeni i što se tu stvarala neka prijateljstva regionalna, pred sad ta regionalna, to ja mrzim tu reč više, ali stvarno to je jugoslovenska bila ideja i to je bilo zaista lepo i imalo svoje razloge. Imalo je. Zajedništvo, kažu da ne možemo da okrećimo sve ono što je tad izgrađeno. Juče na Novom Beogradu obeležen dan, fantastično veliki broj, oni koji su sad već penzioneri, sećaju se sa nostalgijom, ali i smehom, onako, vidi se da je to bila raznak sadržaja osim radnih akcija. Zajedništvo je čudna stvar, sve nas privlači i na neki poseban način imamo taj odnos prema tome šta znači zajedništvo i kako da to objasnimo, ali evo ovde kao počinje tekst, ime drugovi i drugarice, zdravo. Jel, tako se to pozdravljalo na radnoj akciji, mislim, ne znam, nisam nikad bila, ali su mi prepričavali, a znam da mi, dakle, ovdašnja neka sadašnja generacija, posle radnih akcija, mi kad hoćemo da se setimo tog vremena kad smo bili zajedno, nažalost, kažemo, pažnja, pažnja, Beograđani, gotovo.
tad smo osjetili zajedno, što bilo je neko potpuno drugo vreme i mislim da možda treba više pričati i pisati o tome da zajedno treba da se pojavljaju svakodnevici, a ne samo u nekim ekstremnim okolnostima. Ja sam neki ipak optimista. Ja sam prošle godine radio jednu regionalnu predstavu, opet da tako kažem. Radili smo zajedno Zagreb, Beograd i Sarajevo i tu smo se družili, pravili smo tu zajedničku predstavu i tu se stvorio taj neki zajedništvo neko nevjerovatno. I tu sam ja poverovao da ipak možda će doći neka bolja vremena. Da. Kako je sad lepo stati kad čovjek čuje suštinu, ali moramo da pričamo. A počeli smo time da je srećan, došli do toga da ima nekog smisla i da ima vere. Kad ima vere... Dobro nas je krenula, Irena, sad vodi računa što će da bude narodna tema. E, da, pa da ti kažem, kad ima vere, priča o zidanju Svetosavskog hrama, vrlo interesantna, za ovo nisam znala, malo pre smo Feđa i ja onako progutali ove stupce novinske, zapravo je priča o tome kako je na mestu temeljan, na temeljima hrama Svetog Save 80. godina praktično trebalo da se gradi muzej fresaka i da je to gotovo bila doneta odluka i onda se ta vest pojavila u Ninu, patrijarh German je tada bio na čelu Srpske pravoslavne crkve i onda su se okupili viđeniji beogradski ljudi i tu je, rekli smo da su monasi Amfilohije Atanasije bili organizatori, ali tu su bili i Matija Bečković, Milić od Mačve, arhitekte Ristić, Pešić, Nešković. Šta se događa? Uglavnom su oni opomenuli patrijarha da na takvu jednu stvar možda ne bi trebalo pristati, a onda je on govorio morate na nešto pristati da bi vam se kasnije odobrilo da se možda i sagradi crkva tu, na tom mestu. Dakle, nisu nam rekli da neće moći, nego možda će iz tog projekta moći to da izađe. I onda, kada su se, Matija Bečković je rekao, mi nismo, večni srpski narod zna i razume da morate da se snalazite i niko vam ne zamera što ne možete da podignete Svetosavski hram, ali veruje da možete da sačuvate postojeće temelje. Ako njih ne sačuvate, može se ispostaviti da ste se snalazili ne da bismo opstali, nego da bismo nestali. A takvo snalaženje niko neće ni razumeti ni oprostiti. German je u hramu ponavljao danima šta mi reče onaj čovek, a posle nekoliko dana je osvanula vest da je ipak vlada odobrila da se gradi hram. Tako da je, evo, posle ove vaše rečenice bit će bolje možda i ove tega. Znate šta, mi živimo, nažalost, u takvoj nekoj sredini da ja mislim da više ništa ne može da nas iznenadi. Mislim, ja danima, pošto sam živao dugo u Zorinoj ulici i danima, kad god prođem ugao Mekenzijeve i Zorine ulice, kad vidim onu rugobu od zgrade koju je tada napravio tadašnji, ja mislim, gradonačelnik, neću sad da grešim dušu, ali mislim da jeste, to je nešto strašno, ja bi to bacio bombu. Znači, u ovoj zemlji može nekom da padne šta god hoćete da uradi i dobit će ljude koji će ga podržati, platiti, tako da... Za sve se, nažalost, nađe podršku. Ništa me ne izrađa. Otišla nam je Lola Novaković. Da, nažalost. Nažalost, juče je bio koncert sećanja na Arsena Dedića u centru Sava. Ta Beogradska proleća, to neko vreme, kad biste ovako vraćali, kad biste pravili neku atmosferu, na čemu bi se ona zasnivala? Znate, ja recimo, sad kad ste pomenuli, ja se sećam, pošto smo upravo pričali o tome da sam ja još kao dečak igrao na televiziji, ja se sećam, učestvao sam u nekoj zabavnoj muzičkoj televiziji gde se pojavila Lola i kao dečak ja se sećam tog njenog osmeha i njenih prelepih očiju i tog nekog divnog pevanja. A što se tiče tih nekih zabavnih festivala, ja ne znam da li bi taj koncert više mogao da prođe. To je ipak malo prevaziđeno, ali to je imalo svoj šmek. Ja se sećam da smo mi svi sedeli uz televizor kad je bila Opatija, Beogradsko proleće, to je bilo porodični događaj. Ali to više nema. Ja ne verujem da više uopšte postoji nešto što može da okupi celu porodicu. A kako da se čuvamo? Pa ne znam, evo vi kad vidite, izađete malo, dovoljno da vidite ljude koji ne komuniciraju između sebe, nego samo gledaju one mobilne telefone, vidite da je stvar izgleda za uvijek upropašćena. Ajde da budemo optimisti da nisam u pravu. Mora biti da nismo bili u pravu. Ima nade na duge staze, na kratke staze. Birajte koju relaciju trčite, ali trčite s nadom. Ovo je bilo prilistavanje. Mi se vidimo malo pred Agape u reprizi. Želimo vam ugodan dan.